Zowie, zowie. Pusti da skoči na tebe, ona hoće da se maze. Jako je lepo. Mnogo lepo. Mnogo si lepo, pre nekvačica vremena. Eto. Zdravo, idi kod Savića, idi. Gledaj, pusti je, pusti je, nek skoči. Čupka, gde si, srećan, pusti ga zivo. A, uzmi mazi ovu. Čupka, dađi. O, moja lepota. Pusti da vidimo što će raditi, pusti je. Nemoj, da, a, dobro.